priča nas je ponovo doveo u Beč. Takmičarska 2016. godina je završena. Kao što je bila izuzetno teška za golubare u Srbiji, tako je isto bilo i ovde u Austriji. Kako je prošla i ko su najuspešniji takmičari 2016. Ostanite s nama u ovoj priči kako bi saznali. Došli smo kod sigurno jednog od najkvalitetnijih odgajivača na ovim prostorima. To je Mihtar Memedi. Mihtare, kaži mi prvo, kada si ti došao u Beč? Pa ima 25 godine kako sam došao u Beč. Odakle si došao? Iz Makedonije. Mesto kako se zove? Struga. Grad Struga. Da li si tamo imao golubove? Imao sam. Kako izgledalo golubarstvo? Pa lepo je izgledao, ja sam pored slike sam se golubario. Kako izgleda Struga kao mesto? Tamo ima dosta odgajivača. Ima dosta, lepo, Struga ko Struga, lepo grad, nego ja nemam toliko vreme da sedim tamo. Ja sam 20 godine, ovde opet živimo s propicama, propicom. Kada si došao ovde, da li si doneo odmah golubove ili nešto kasnije? Nisam doneo. Na početak, posle 10 godina sam ga. Golubarstvo se bavim ovde od 2002. Da si ponovo za golubariju? Pa družio sam sa ljudi iz Srbije, gospodinom Brokin, Žakova, Salih Mihljedović, Smiljanovski, Ilče. Pa posle, pošto sam kod vas u Šabac, so Budu, Dragan Petrović Petla, i znam dosta ljudi u Šabac. Ovde je jako teško doći do mesta za gajanje golubova. Kako je to tebi pošlo za ruku? Kako? Mesto ovo,
za Golubarnik. Kako si došao do njega? Pa došao sam, evo, pitam ovo. Prvom sam držao klubova u firmu. Tu sam pravio rezultate u firmu. Prvi rezultat mi je bio 8 sati 3 minuta. Imao sam letača, 3 šampiona letača sam imao preko 10 sati. 11 do 13 časova. To je prvi rezultat koji je prvi rezultat. Rezultat. Sudili mi se ljudi iz drugo društvo i tako krenuo. Koliko si do sada ostvario rezultata? Pa imam, ovo kako se takmičiramo aktivno, od kad smo u Balkansku savezu, imam 22 rezultata. Od ti 22 rezultata sam imao tu i Zlatnu Alku, bio sam prvak, 3 puta sam bio prvak Austrije. Bio sam prvak društvo dosta puta, bio sam prvak opštine i Zlatna Alka, naravno. I tako. Ove godine si prvak Kupa Austrije. Ove godine sam prvak Austrije i Zlatna Alka. Vi ovdje imate veoma malo vremena za golubu, ja znam ti radiš. Jeste, to dan. Je tačno. Kako uspevaš da pripremiš golubu? Pa, hvala Bogu, mi je firma ovdje blizu, nemam kilometar odavde. Dolazim ujutro su 5 sati, pola 6 kad se tera, dođem u podne, nekad dođem u 9 sati, skočim, tu mi je blizu firma, u 12, ponekad u 3 i tako. Da kažem, ovo ovdje gdje se sad nalazimo, gdje je Golubarnik, koji je ovo bicikl? Ovdje je 11. bicikl, već. Koliko je daleko to od tvoje kuće? 6 km. 6 km, znači svaki dan pređeš po 2-3 puta tih 6 km. Svaki dan, hvala Bogu, kažem, ponavijem još jedan put, firma mi je tu blizu 1 km. I imam vrijeme da dolazim kod Golubarnika. Kako zimi uspevaš da ih nahraniš? Pa isto, isto leti i zimi tako, mada zimi malo manje vreme. To je velika ljubav za toliko žrtvovanja. Jeste, ja volim golubova, ne držim zbog nekih interesa, ja nekad nisam prodao golub i ne mislim da prodam. I mislim da držim golubova dok mogu, do kraja života planiram da držim golubova. Ja ti želim da držiš što duže. Hvala, duže. Kaži mi nešto sad o poreklu svojih golubova. Pa imam dva linije moj golubova, što sam i napravio. Zovem, jedna linija je Pegavi. Zbog čega Pegavi? Pa to su malo peckavi, zato ja i zovem Pegavi. To su marijane peckavi. Po tom linije sam mnogo zadovoljan. Šta sam napravio? Kad sam napravio prvi rezultat ovdje u Beč, ne samo u Beč, nego u cijelu Evropu je bio. Pa bio si presudan, sad da ti kažem ovako, bio si presudan tamo kad sam perao. Da sa ovom putu da pozdravim mog druga Zorana Tudić, Karanfil, čovjek koji me naučio kako da ih hranim golubova. I tad sam napravio rezultat, prosjek leta sam napravio 11.54. Vrhunski rezultat i za Srbiju, a ne za ove ovdje ustale. Bio si prisutan, kod mene u dvorište su bili 30 ljudi, i ti, Gajca i ostali, sad ne mogu sve da igrujem. Tad je krenuo. Ali zahvalujem još jedan put Zorana Dudić, Karanfil, on me naučio kako da ispremam, kako da budem strog aparatik. I tako je. Da kažemo, izveo te na pravi put. Jeste. Da se vratimo na liniju peckarskih. Šta su oni u poreklu? Oni su od dva čoveka. Donio mi jedan moj drugar ovdje. Bio par iz Obrenovcu, od jednog dede, sad ne znam da li je živ, ne znam. A drugi par mi bio iz Višnjice. I ti dva para ja sam i pario, izlegao sam ti pregat. Koji su na ovo nebo su letali na kuski. Drugi par, druga linija. To mi je porekao, imam od jednog mojeg prijatelja, da spominjem i njega sad, to je Fadi Loga iz Ohrid, čovjek koji se bavio golubarstvom. Dugo godine, drži 30 godine golubova. On je uzeo u Srbiju, čovjek koji je imao pare, na to vrijeme ih naplatio te golubova. Uzeo jednu liniju od tih braća Maginci iz Kragujevaca. Mi zovemo Krilati. Znači on mu dao ime, Krilati. I ja sam uzeo od njega, od mog druga, i tako je krenuo. Imam peticu koja mi je letio tad 14.22. Znači u Evropu mi je letio toliko dugo. Svaka čast. 14 sati i 22 minuta. Svaka čast. Tebi je i rođeni brat Golubar. Jeste. Kaži mi, koga inficirao s tom ljubavlju? Pa
Ovom pored Line, pored Strika, mi tako smo zavolili to pticu. Ima li neko u tvojoj porodici od mlađi da bi mogao da bude golubar? Pa ne znam, vidjet ćemo sa sina, ali sad njemu moja škola da nauči, da izađe na pravi put, onda vidjet ćemo ako ima volje. Da li pokazuje interesovanje za golubar? Pa voli, kad teram utakmice, on dolazi tu, jutro sprema kafe, ima sudije komisiju, sprema kafe, jesti, pide. Vjerovatno ti je to drago. Duše, ja volim, volim ja poslije njegov posao, da bude on pored mene, da zavoli on golubova, da ne ide na razli putovi, to što čujemo, bolje da bude pored golubova nego da ne ide na drugi put. Kada smo već kod puta, mi se vraćamo na ovaj golubarski, tamo gdje te Zoran izveo, pa idemo da vidimo golubove te koje su ti doneli ove vrhunske i šampionske rezultate. Nalazimo u delu kod mužijaka. Kaži mi, hoćeš nam predstaviti nekog od njih? Ovo je linija peckasti, jel? Ovi su dva braća koji su rezultirani kod mene. Oni dva braća. On ima rezultat 12.33. On ima stalno mi letio preko 11 do 13 sat časova. Imam četiri braća u golubarnik, što leži u priklot. Oni su stvarno kvalitetni golubova. U desnu ruku što držim Mavijana, crni Mavijan, to mi je porekao od Dragana Petrović. Petla i Šapce. To je njegova linija, a Vetin je zovredo. Njih. Imam njegovog sina, uzeo dve zlatne alge. Jednom špici Mavija, vestica. Uzao zlatnu alku za Kupa Austriju i uzao zlatnu alku za regiona. I tu sam bio u prvo mjesto, prvak regiona i prvak Austrije. To je njegovog sina. Vrlo mnogo kvalitetna gula. Ptica samo jedna. To su moji. Od njih sam prezadovoljen. To je moja linija kako sam i napravio. Da kažem u njih, oni su vrhunski golubova, vrhunska ptica. U njih, oni, ne znam samo ja, nego svi znaju ovdje. Kako ih dalje pariš, u koje golubove? Pa malo dalje u srovstvo i parim. Hoću da ih vratim nazad. To su.
Ova dva Marijana su takođe izvanredni letači. Ja. Ovaj kod mene? On ima 14 časova i 40 minuta. Leta šampion. On iz koje linije? To mi je linija od Pilati, što sam rekao malo pre. Sokrida. Padiloga. Inače iz Kragujevca od braća Magica. Od braća Magica. To je poreklo od braća Magica. Golub kod tebe? Isto, to je ista linija. On ima rezultat 14:22 minuta pre zadnji golub. A zadnji golub mi sletio na 15 sati i on nije mi slišao na golubanik, nego mi slišao na žicu. I taj golub nije ušao, znači, u prosek. Nije ušao u prosek. Nije ušao u prosek. A on je pre zadnji. Da li se takmičiš samo sa mužjacima ili sa ženkama? Redko, više sa mužjacima se takmičim. Redko. Kakvi su ovde uslovi za takmičenje, za trenje golubova? Pa, slušaj, zavisi od sezone kako je. Kako će da bude godina, ne znamo. Do sad, prošle godine je bio skroz lošije. Ove godine isto lošije sezona je bila, godina. Ove godine sam uspio samo jedan uslov da napravim. Od kad smo u Balkanskom savezu, član, napravio sam tu negde 14 rezultata, zvanične utakmice. Savezni, misliš, opštinih regiona na nivou Beča ovdje? Ja. Savez Austrije. Posebno odruženje. Ti si inače član odruženja V5. V5, ja. Ima li tu još neki kvalitetan takmičar da ga možemo izgledati? Ima. Tu je Boban. Boban Brka. Rade. Njegov brat Milan. Moj drug Peca isto. Član udruženja? Član udruženja. Ne, Peca je još član kod mene. Tako, u našu V5, društvo, da? U V5. A oni su u A1, Boban Brka u A1. A oni su u šljatu u V5. V5. Verovatno bi voleo da je konkurencija još veća. Pa mi svi golubari, takmičari, tražimo jaku konkurenciju. Da bi imali volje. Kad si imaš jaku konkurenciju, imaš više volje ti da se spremaš. Da si uslabio konkurenciju, ti nemaš volje da imaš golubo. Pretpostavljam da ti je želja da jednoga dana učestvuješ na takmičenju Balkanskog saveza. Pa, daj Bože. Sad još nismo stigli do tome, ali daj Bože da dođemo do tome. Poslednjih godina u Beču se prave dobri rezultati. Uz godinu u godinu sve veći, jako su uslovi teški. Pa ja, pravimo do sada rezultati. Napravili smo i pravimo do sada, zavisi od vremena kako će da bude. Do sada rezultati smo napravili. Da li ima nekih novih takmičara ili golubara uopšte da se pojavljaju ovde? Sad ne, novi golubar. Ne, kod me, da kažem, kod nas u društvu nema. Novi članovi, ako to ovi drugi ostali ne znam. A kaži mi, okolina Beča, da li ima tu odgajivača? Da ima tendencije da će prići vam ovde? Velsi ili tako nešto, gde ima još odgajivača? Ima. Imamo u Velsi, 5-6 takmičari su tamo, ali nisu u našu društvu. Jeste u Savez, ali nisu u našu društvu. Oni su kod Babana tamo. Ti si bio jedno vreme aktivan i kao... I uvijek će da budem aktivan. Aktivan sam bio i uvijek će... Volim da budem aktivan. Ja zato dosta vreme pored njih prođem i volim, što da ne, volim ko ostao i drugi da se takmičiraju. Da se takmičiraju. Kako izgleda organizacija u Savezu Austrije? Počeva, ajde, samo od takmičenja da pričamo o tome. Pa lijepo, Roki. Lijepo, ti znaš vrlo dobro kako imate li, ide. Imate li neki problema zbog malog broja sudije? Pa ima... Kako to prevazići? Pa nekad ljudi, mi smo svi s opravnicama. E sad kad su jake utakmice, recimo kad su zvanične utakmice, moramo da nabavimo komisiju. Kvalitetnu. Kvalitetnu komisiju, normalno to, naravno je to. Ali društveni, da li kažem pravo, nekad ima, nekad nema. Kad nema, ne gledamo. Ja sam bio prisutan ovde za tvoju utakmicu. Jako je malo dvorište, ali je tvoje srce veliko i puno je odgajivača ovde, prijatelj. Ja volim da se takmičiram, opet ponavljam. Volim da se takmičiram, volim da se družim. Volim sa drugarima da se družim, da jedemo, da pijemo, da uživamo, da pričamo o golubovima i tako. A da se
da menjamo, da se da menjamo glubova, daš ti mene, ja dam tebe, to veš. Svi imaju svoju, gde uzimaju i tako. Glubarstvo ti donelo dosta prijatelja u Srbiji i širom. Ima. Samo možem izdvojiti neke, tebi drage. A imam dosta prijatelja. Kod Vukce se krenem, imam dosta prijatelja. U Šapcu, kod vas, pa u Beogradu, u Zemunu, u Kragujevac imamo. Bivši nas, predsjednik Šulović, to sam ime s nama dolazi ovdje, s tim je on nas isto emisije, moj ljubimac. Imam prijatelje, imam. Kako se krenim, imam i mi daju poklonio mi klubova. Ja znam, imam prijatelja Mecu, Radaka, ja smatram da su moji prijatelji i drugari. Uvijek kad dolazi do tuna, na večeru, dolazimo kod Glubova. Uživati družnice. Uživamo i treba da se uživamo. Treba da se uživamo. Mi kad volimo to pitanje, treba da se uživamo. Šta možemo očekivati u narednim godinama tebe? Pa ja želim da pravim stalno dobri rezultati, bez nikakvi problema, da ne se svađamo, da imamo dobru komisiju. Lijepo da se družimo. Ja sam siguran da će ti ovi golubovi koje naši gledalci mogu vidjeti da su veoma kvalitetni, jer tako i sledeg u dobroj formi, to i doneti. Međutim, pored ovog golubanika, ja sam čuo da ti imaš još jedan. Golubanik imam pozadi tamo za mlade. Da zavirimo i ljubi. Pa tamo odavde ležim, ovaj mi je priklot golubanik, a tamo mi je pozadi za mlade, veterače. Da vidimo i kako oni izležemo. A pre toga, ženke smo propustili. Znači, ipak dame imaju prednost. Idemo da pogledamo ženje. Bože, evo ženje. Trenutno je golubarnik za mlade prazan, ali će se on vremenom popuniti. Jeste. Ali verujem da je tvoje srce puno kada vidiš drugari i prijatelji da su došli danas ovdje. Pa hoćeš nam predstaviti? Oni dvojica su došli danas iz Švajcarske da nam bude večeras s nama gosti. On mi je rođak, a on mi je prijatelj. I došli su danas da se družaju s nama, da gledaju golubova, da gledamo malo Beč. I večeras idemo na proslavu. Na proslavu. Do mene. Tvoj brat? Ovo je moj brat, rođeni brat. Ima isto golubova, drži ovdje u Beč. Tu je pored mene. On je moj drugar. Ja sam. On je moj drugar. Dolazi kad ima vreme na piće. Gledamo golubova, družimo se lepo i tako. Kao što smo rekli, ovdje je dosta teže golubariti nego u Srbiji. Da li ima još odgajivača ovdje u tvom kraju koji teraju golubove? Ima. Ima ovdje moj brat, njegov druga, naš drugar tu, drugi. Tamo mi je Boban, Vrka. Isto moj drugar Peca. Njih dvojica su tamo. Isto Cile. Cile isto tamo na malo levo. Da li pomažete jednim drugima u praćenju golubova da odgledate, pošto ste često zauzeti na poslu? Pa kad pustimo utakmice, oni dolaze. Kad pustimo trening, oni isto dolaze, gledamo golubova u nebu, pijemo, jedemo, družimo lijepo. Ja vam želim i dalje da se družite. Hvala a tebe bih zamolio da pozdraviš golubare, recimo, širom sveta i dalje. U stvari, dalje nema. Ja nema. Prvo pozdravim sve gledalce. Pozdravim moji drugare i Šapce i širom Srbiju. Pozdravim moji drugara Dragan Petrović Petla, Mecu, Radak, Karanfil, Žunju i svi ostali. Sad ne mogu svi da ih spomenem. Da ih spomenem.
Izvinjavam se ako sam nekog propustio. Ja izvinjavam neko ako sam propustio. Tako, isto pozdravio moj drugar, isto Ilče, Smjelovski Ilče iz Bežanije. I moji drugari, normalno, naravno u Makedoniju. Pozdravim prvo moj teču, Čašif Ismaili, Fitli Mahmudi, Fadil Loga. Stric u Švajcarsku. Stric isto u Švajcarsku. Cile, kako tebi izgleda ovo golubarstvo u Austriji? Pa teško, ali golubari se i dalje. Teško, ali lepo? Pa, tako je. Šta možemo reći za Mistara i njegove golubove? Pa dobro, čovjek, dobre golove ima, čovjek bori se, muči se i postiže rezultate, mene je drago. To je moj dobar drug, pozdravimo se dosta godina i to je to. Da li bi tako rekao i da Mihtar nije ovdje? Pa što ne, što ne, istina, samo istina govori sve. tako i treba. Vidjeli smo da je Mihtar stvarno zaista kvalitetan golubar, lepe golubove. Pa vidi se to. Da šta mu možemo poželjeti? Sve najbolje i dalje, da nastavi dobre rezultate i to je to. Znači, evo odavde, znači srdačan pozdrav za sve golubare, a mi idemo i dalje da predstavimo golubare u Beču. Vidimo se. Idemo neko, zao rekao, ti da nema golub, kažem, odnos za Makedoniju. Da, Makedoniju. Odnio si. Da, svaki dan imamo. Sad imamo Makedoniju, sad imamo Švajcarsku. Spremamo se. I komade tamo. U nastavku priče o bečkim golubarima došli smo kod svima poznatog Bobana Mišića. Boban je ove godine najuspješniji takmičar opštinskog saveza i saveza Austrije. Boki, golubove smo upoznali prošle godine. Da li se promijenilo šta u odnosu na prethodnu? Pa, Dragane, promijenilo se malo više. Jer pošto sam neke parove ja tu opet moja kombinacija i tu pomogao mi opet malo Dragan Petrović Peto. Probali su neke mlade i najviše su imali sad ove godine u ekipu oterača. Znači, golubove koje ste trebali prethodnje godine? Terače koji su bili prošle godine i prepočne godine, najviše su imali od njih. Malo smo više infrasirali, ali smo probali da napravimo. I napravili smo jedno solidno jato je bilo. Što da kajem, da je bio dan bolji, može bio i veći rezultat, ali solidni rezultati bili 7 sati, 8 sati, za seniore smo bili imali 10, 39. Znači, nije bilo dobrih dana da bi golubi pokazali svoje što može. Ova godina je bila izuzetno nepovoljna. Nepovoljna za sve. Ti si ove godine seniorski prvak udruženja. Je li to prvi put ili do sada? Prvi put. Evo, za 5 godina ja sam prvi put u društvu da budem prvak senior. Ujedno si najuspješniji takmičar Saveza Austrije. Saveza i društva. A u društvu sam bio, već 3 godine uzastopno sam bio najuspješniji, ali nisam bio prvak društva. Vjerovatno ti je to dobar postrek i za u buduće. Pa, postrek jeste za u buduće. Težimo da napređujemo to, da radimo na tome. Znači da svake godine gledamo da nešto bude bolje i bolji rezultati, ali ako bude vreme, bit će. Kada smo već kod rada, da se vratimo malo unazad i da se podsjetimo s kakvim golubovima si stvorio ove tvoje današnje golubove. Pa znaš kako, Dragan, ja sam ti rekao i prošle godine i preprošle isto kako je bilo i to. Krenuo sam sa mojim drugarima da skupljam golube, kad sam počeo da golubarim, pa sam dobio od Šuleta golube i tog mojeg drugača Žica Todorove golube i to sam ja krenuo i da spomenem Žicu iz Osipavnice koji mi je dao 2 para goluba koji su dan dana tu i njih sam ukrstio. Znači, te 3 vrste goluba sam ja pomiješao i uduče sam došao do ovih. Nisu baš kvalitetni, ali solidni golubi. Za ovo podnemlje su dobri. Da kažemo, koliko golubova imaš u prihodu i koliko izvodiš? Pa znaš kako, Dragane, mi izvodimo malo više golubova ovdje zato što imamo puno
grabljivice pa odnose nam golube. Ja se slegu možda 250 komada, ovdje sad tu su negdje blizu 90 ili 100 koji je onih terača su ostalo, ono su sve grabljivice i vaše vreme, odnose nam golube, vreme koje na treningi dosta golube ne stanu, pa jata ne stavio. Kao i svake godine, mi smo na takve mjesto, znači nama treba se ugoditi dan da bi se složile kockice, da bude neki rezultat stvarno, stvarno javno. Ovdje je najveći problem golubovi kada se pogube, a koliko se ne vide par sati njih uglavnom ima? Slušaj ovako, ovdje golubi ako se pojave oko 12 do 1 sat, koji popuste iz visa, ti golubi se ulaze. Oni koji ne popuste, samo može dođu sa strane. Sa strane ili da ne dođu. Šta misliš, da li postoje možda neki golubovi koji bi to, ajde da kažem, bolje radili? Da li ima neki koji više ne silaze, koji bi bili bolji silazači? Slušaj ovako, kod mene ima tih golubova, imao sam brze golube, imao sam spore golube. To sam ja malo uradio, ali nema ovdje. Tako ti je, možda, šta znam, ne znam, na takve smo mjestu, tu su ti planine, mi smo dulji, planine sa strane, znači da vazu ti studeni vetrovi koji nose golube, pa ja ta ne staju, ne znam. Znači dan mora se ugoditi, kao pred 3 godine kad se ugodio dan kad sam imao rezultat 11.50. Znači bio je dan izvanredan, složile se kockice da je dan bio dobar, golubi bili spremni i odleteli. Ove godine imao sam jato koje je letelo, 7 sati nisu odvojilo. Znači da su sišli, za juniore region sam jedino samo moji golubi sišli. 10 pustio su i 10 su bili u trebu. Niko nije imao petog goluba. Znači, da kažemo da se seniorske utakmice na teritoriji Austrije nisu održale. Jedina juniorska, to je bilo prvenstvo opštine, gdje si ti zauzeo prvo mjesto. Jedini moji golovi koji su stišli, 10 pustio su i 10 su bili dole. Znači pod Radeta gore je falilo peti golub, pod Petre isto falili 3 goluba, samo 2 mu sišla. Znači nije. Kakav je dan bio? To su brzi golubi, koji su ja ovdje brzi golubi odlazu, možda to ima taj tih možda stotinu metara koji odlazu višli. I to su janje i odnese i ti golubi se ne vrati. Ti si inače, da kažemo, sekretar Saveza Austrije. Kakva je situacija u Savezu? Pa da kažem, situacija u Savezu nije najbolja, ali dobra. Znaš, imali smo tu malo prošle godine neke nesuglasice sa s nekima, bili smo, kako bi ja nazvao, s moje strane pobegulje koje su pobegle od nas, ostavili nas na nekom cjedilu, ali opet smo uspjeli da se održimo. I održali smo se i evo, ponovo smo ovdje gdje smo, pravit ćemo večeras tu zabavu, bit će nas opet, kao i prošle godine, možda i više, znači će živo, idemo na bolje. Pored tvojih golubova koje smo vidjeli ovdje, vidim da imaš tu još jedan golubarnik, šta je ovdje? Ovdje su golubare od Tadić Aleksandra, koji se ove godine, prošle godine su članili kod nas u društvo i ove godine smo legli. Ja mu legao, legli mu još neki naši drugari golube. Ovdje probao je da napravi rezultat sa juniorima, ali tako je vrijeme bilo da... A to je mlad golubar. Pa, po stažu je mlada, po godinama je dobar. Mogli bi da ga pozovemo? Možemo pozovemo, evo ovdje pored nas je Aca. Ovdje. Rekli smo da nećemo i vidiš da ne boli ništa. Da. Kaži mi, otkad si ti ovdje kod Bobana? Ja sam kod Bobana od prošle godine. Ovo mi je dodao jedan kavez, dao mi da mogu da držim. Izlego mi je 30, prilike 30 mladi. Dejan i Švajkata, isto nekih desetak mladi. I tako sam počeo da držim. Znači, prva mi je godina ovdje. Kaži mi, jesi uspio šta da vidiš, da naučiš, da teraš? Pa, pored Dragana Petla sam malo nešto naučio, pored Bobana i tako, ali ove godine nisam imao sreće za rezultat. Nisam, u stvari, nije bilo vreme, imao sam ekipu onako solidnu, ali nisam imao... Nije bilo dana. Nije bilo dana, da. I to Dragan je baš se potrudio, baš je spremio ekipu, bila je solidna ekipa, ali dani su bili, baš vremenom nije dozvoljavao. Kaži mi, jesi i pre gajio golubove ili sad? Jesam, da, dole sam. Pa ja sam od 5 godina, koliko znam da se vidim, golube sam imao, kako sam ovdje došao. 5 godina nisam držao golubove, znači ja sam ovdje 6 godina. Ove godine sam po, znači 5 godina ne držim, nisam držao golubove. Ostali imam 34 godine, non stop sam imao golubove.
ovde je jako teško golubariti, treba prođe dosta vremena da bi se ostvario neki rezultat. Večeras je dodala priznanja i ti ćeš biti večeras na dodali, pretpostavljam. Naravno da, biću. Da li ti je želja u narednim godinama da i ti, ajde kažem, prigrabiš neko od prva tri veste? Pa naravno, kako da ne, pa svako, to je svakom želja da ima neki rezultat i nešto da napravi, ali... Mi rećemo! Ništa, ja ti želim, iskreno na tome, a dotle znači moraš da se dobro naoružaš strpljenjem i samo strpljenjem i da budeš uporan. Sve ostalo će doći vremena. Hvala. Sve najbolje. Hvala. Videli smo jednog mladog odgajivača koji je prvi put ovde zapratio svoj golub u Austriji. Da li ima još mladih golubara od kojih možemo očekivati da nam se priključe? Pa ima, kako nema, kako nema društvo, već ima četiri golubara, imamo još jednog ga ovde, palo sa telefonom, se barata, koji je u Srbiji tamo golubar, druži se ovde s nama. Dobro nam došao. Da li ima neke šanse i ti da zagolubariš? Vidim pa, da golubove voliš. Volim, ali ovde u Austriji teško malo. Mnogo se radi, kratko vreme i tako to. Dobio sam neke golove od Bobana i kući će da isprobam i vidjet ćemo kako to. Kaži mi, gde gajiš golove u Srbiji? Ja sam iz sela Ključevca kod Požarevca. Koliko dugo gajiš golove? To... Kako ja pamtim, od moje pete godine se bavim time, ali isto živo sam dugo u inostranstvu u Italiji, tako da nisam mogao mnogo da oko tome se bavim više. Ko ti sad pazi goluba? Moj otac. Je li on golubar ili pazi zbog tebe? Pa on je bio golubar, a nije, ali on se sad isto povukao kući, tako da on malo vodi računa, hrani, tera i eto, tako to ja kad odem kući. Ne pada mu teško? Ne. Da, da dođeš možda ovde kada pogledaš možda plete obrnuli golubovi da im pomogneš što se komisija tiče? Pa tu smo često, gledamo, hranimo i tako to. Pomažu. Da li si član udruženja ili tek treba da postaneš? Pa član sam, ali kažem ti još ne golubarim ovde. Da. Pretpostavljam da bi voleo, ali poslovne obaveze ne dozvoljavaju. Da, normalno. Ništa, jedino i ta ljubav na daljinu da ti se što više i duže održi. I se mi vratimo golubovima. Politiku da osvojimo sa strane golube. Tako je, tako je. Svoje. Opet kažem, veći savez Austrije, veća konkurencija, bit će vama bolje, kvalitetnije. Balkanskom savezu zanimljivije i za dobrobit svih golubara. Pošto, opet kažemo, ovo su neke lepe i golubarske priče, da se mi vratimo golubovima i da pogledamo ove golubove koji su tebe ove godine podigli na tron. Znači, dalje nema najuspješniji takmičar prvak opštinskog saveza. Znači, idemo da vidimo i njih, da pogledamo takmičara i da pogledamo priču. Da vidimo šta se tu desi. Pa znaš šta, ja bi prvo krenuo od prihoda, pošto su mužjaci sami, pa da ih pogledamo. Taj je Arab Belokljuni, dobio sam na poklon od mojeg zeta i on je ostao mi, imam sina njegovog zelenog mlavljana u matici i imam tri čerke. To su zemunski golubi koje sam ja pario na opet jednog mlavljana i dobio većinom Arape i uvek su mi u ekipi. Taj Arap ima i unuka gore Arapa, od čerke, skroz gore levo tamo, u matici, zaslužen golub koji ima tri rezultata i ostavljen u maticu. Dva Arapa, ovaj Duz Arap i onaj Špicasti Arap, to su dva brata po ocu, znači nisu po majci. Ovaj Arap, šta je Duz, on
mi upare na jednu magijanku, duz, daje mi jednog arapa i jednog magijana. I jako su mi kvalitetni golubi koji uvijek su mi u ekipi. Ovaj magijan, ovaj arap špicasti, ima ovoga tikira ovdje levo, tu mu je sin, opet u matici. Znači, sve su mi ti golubi sada povezani. Znači, imam tu, imam dedu, sina, unuka. Imam magijane od Šuletovi goluba, isto su tu. Imam tekira od Šuletovi goluba. Evo ga tekir ovdje. Taj tekir. On i belobradi magijan, to mu je sin. To su golubi koji su, znači sveo sam već na tri, četiri para sam sveo sam maticu. Znači imam tu. I imam jednog goluba sam dobio od mojega prijatelja Žive iz Velsa, jednog špicastog magijana, što je mladi golub, koji vodi poreklo Todori goluba. I parit ćemo sada na ove moje što imam, pa da probamo da vidimo, pošto sam ja njemu dao jedno isto magijana od Todori goluba, da bi razmijenili smo, da bi mogli da vidimo šta može da napravimo od tih goluba. Ta mi ženka mala, sitna je nazvao papagajka od Pajke iz Dragana i zato njegovu alku ima. Od nje sam isto, imam tri sina u matici i dve ćerke u matici. Ta je ženka izležena, da li 2010. ili 2009. mogu tačno, ne znam tačno koje godine. A sad smo uparili sa ovim magijanom, to vodi poreklo od Šuleta, pa da probam sad, da vidimo kako ćemo da ih napravimo. Pravimo ovdje ponovo, još nešto malo gledamo da popravimo, da vidimo taj led i to sve. U suštini, sve je dobro, sve što su ovdje u ovom kavezu, sve je izabrano sad ono najbolje, koji su najbolje njihova deca letela i unučići su letela tamo u teračima. Ovo je mavijanka izvedena od Šuleta i goluba i od Žicini goluba. Ona mi je ove godine bila zlatna alka koja mi donela kao senjorka. To mi je jedan dobrih, lijepih primjera. To sve tu dobivam te crne mavijane sa peckama po očima. Ja mislim da će iduće godine biti možda još nekog boljega primjerka. Ovdje sad u ovom boksu, tu su mi terači za iduću godinu.
spremno. Imam tu, imam možda jedno 70 komada od ove godine i 20 nešto koji su od prošle godine i od preprošle godine. Imam tu starih godina. Dobili još jednog novog golubara, sada vas ima šest. Na ovom jednom mjestu. Žao mi je što petu nismo vidjeli, ali pošto znamo da je večer danas slavlje u njegovoj porodici, pošto njegovoj supruzi rođena, ja i Boban se pridružujemo čestitkama, želimo sve najlepše i supruzi, a i njenom mužu. Pa neka žive duže i da se slažu lepo, tako da ne poručimo drugo ništa, sad drugo da je. Neka proslavi ovaj dan kako treba, pisac biće večeras s nama na zabavi, danas nije mogao da bude prisutan ovdje, oprašta mu, i to je to. Video sam da je došlo i dosta tvojih drugara danas, pošto je prilično hladno, ja sad svokoćem, smestili smo ih u kontener. Pa znaš kako, došli su drugari, nisu oni samo došli danas ovdje, mi su okupili možda, nije svaki vikend, ali možda dva put mjesečno se mi ovdje okupimo. A kad su takmice, ne imamo, svi smo. Ja kad pravimo takmicu, većinom svi koji su slobodni, svi dođu na priču u takmice. Imao sam prilike da vidim jedno bure puno kupusa. Rekao si mi to, bure kupusa je namijenjeno za golubare. Za golubare to do maja ne stane. Ko je glavni kuvar? Pa ja. Moramo doći da probamo. Da probate. A sad bi da zavirimo u taj kontener da vidimo šta se tamo dešava. Da vidimo. Ajmo. On hoće to tebe da ti radi što kaže. Ne radi. Ili skriveno kameru, šta je to? Čvarno što to še ne pre, ne? To što je to. Dobar dan, golubari. Kako ste? Jedno pitanje ovdje, nešto sam u nedoumici. Vidjeli smo bure kupusa, pa se treba pitanje ko je ovdje najbolji, neće biti golubar, ko je najbolji kuvar? Boba! Brka! Brka! Ne da ura stipljim te opravljaju. I vladi ne sme naložiti. Odgovor je tačan. Da. A ko je najbolji golubar Austrije ove godine, najuspješniji? Brka. Boba! Popara ima i evo i tu je Lale. Prvo ja ću drugo društvo. Najbolje govorim. Nadam se da će ovako biti i večeras. Prilikom dodjele. Pa bit će nas možda jedno desetak, ne dva desetak, još pet puta više. Biće lepo. Da li će biti žena na proslavi? Obično su? Obično biće, kao i svake godine. To je bitno. Kao i svake godine isto se, ništa ne menio. Iz Srbije došli su ti dva drugara, dva prijatelja, to je? To je naš Todor, zvani Toša. I Radoje, predsjednik Balkana. Za sutra smo, Radoje planirao jedan sastanak sa golubarima Beča, da ćemo ga ovdje održati ili? Pa ne, ja bi ovdje pošto imao više mjesta, pa da se nam popričamo o daljem našem austrijskom golubarstvu. Funkcionisanje. Funkcionisanje, da. Imali
nekog nagoveštaja sledećeg godine što se udruženja tiče, da će biti još novih takmičara? Pa, svake godine pojavi se neki novi takmičar. Da li imaš nameru stupiti tron, tako da kažem, sad si se popeo, tu je teško ostati. Znaš kako, svako se trudi da dođe na to mesto, ako izdrži, svakom učasku, ako pruži ruku, pobedi. Evo, ja ti pružam ruku i želim ti da tu ostaneš što duže. Mada imaš dobri takmičar, dobra ti konkurencija. Pa, kako da... A kad ima konkurencija, mora biti dobrih rezultata. Ništa, evo, mi se ovde opraštamo sa tobom, vidimo se večeras na proslavi, gde ćemo se družiti da vidimo šta si to postigao u ovoj godini i kako to izgleda na proslavi Saveza Austrije. Ja verujem da će biti lepo, a te trenutke zabeležit ćemo i da mogu da vide svi golubari širom Srbije i širom sveta. Ja bih se zahvalio drugarima koji su došli ovde, da nas podrže, mene, pogotovo ovde, i zahvalio bih se svim golubarima celom Balkanu, koji nas gledaju i da još bude još veći rezultat. Lepo. A mi idemo dalje da upoznamo ostale golubare sa golubarima Austrije. Hvala vam, pa se vidimo. Još jedan razgovor za vas. Bravo! Moram se politiku, kako ima treći čas? Ja sam ovdje da pričam sa Ulazite u vaše trage i bolje. Predi naš moj... Dobro, sa granice u Šabarsko pasu. I to je da su uopće teo da se šverce. A tako je, valjda je to, valjda je to telefon. Srce,
Oh, sorry.
Svečanu dodelu priznanja najuspješnijim takmičarima Saveza Austrije u 2016. godini. U ime organizatora ovog skupa večeras, izvršnog odbora Saveza Austrije, želim da vas pozdravim i da vam se zahvalim što ste večeras u ovolikom broju došli da svojim prisustvom nagradite najuspješnije takmičare u 2016. godini. Ispred Saveza Austrije, pre nego što predam reč predsjedniku Saveza Austrije, gospodinu Radu Petroviću, želim da dodelim ovih par zahvalnica. Na prvom mestu Savez Austrije želi da se zahvali ekipi muzičara koji slušamo već par godina, a to je Ekstra Band. Molim vas veliki aplauz za njih. Zamolit ću vas da primite u zahvalnicu. Ovo je za vas. Hvala svima. Hvala vama. Također, za uspešnu saradnju, Savez Austrije želi da se zahvali restoranu Cigoja. Malo bi nekog da primi u zahvalnicu. Aj, hvala vas. Ja sam čekaj malo. A možda i nećemo, ostavit ćemo za kasnije. Savez Austrije za unapređenje klubarstva u Austriji specijalnu zahvalnicu želi da uruči predsjedniku Balkanskog saveza gospodinu Radoju Markoviću. Hvala.
Zamolit ću gospodina Radoja da mi se obrati. Poštovani prijatelji, dozvolite mi da sa nekoliko prigodnih reči upućenih vama se zahvalim i za ovu zahvalu za ovo priznanje, a i da vam se obratim u ime Balkanskog saveza. Za razliku od prošle godine kada smo isto bili ovde, mogu vam kažem kad je u pitanju Balkanski savez, da smo se uvećali u značajnoj meri. Ako pogledate najnoviji katalog koji je objavljen pre nekoliko meseci, vidjet ćete da u međuvremenu Balkanskom savezu su pristupili klubovi iz Makedonije i još nekih drugih zemalja širom sveta, a vama posebno hoću da se zahvalim za sam doprinos koji ste dali razvoju srpskog golubarstva i srpskog visokoletača na ovim prostorima. Očekujemo od vas da dalje nastavite tako, da nam pomognete da danas, sutra ili za neku godinu formiramo i Evropski savez u kome će Austrija biti jedan od članica. Hteo bih još da vam kažem, ako ste pratili godina koja je za nama, bilo nam je tu i tamo naklonjena kad je vreme bilo u pitanju. Održano je juniorsko prvenstvo Balkana, održan je kup šampiona Balkana. I ono što je interesantno i što treba posebno istati je sledeće. U juniorskom prvenstvu Balkana pobednik je ove godine takmičar iz Crne Gore. Na našoj završnoj svečanosti, koja će biti krajem marta, sviraće se himna Crne Gore. Znači, mogu i ostali delovi Balkanskog saveza da postižu dobre rezultate. Nije sve samo rezervisano za ove golubare sa prostora Saveza Srbije, tako da vidim i sa vas jednog dana na pobjedičkom postoju. U ime svoje izvršnog odbora, s vašim porodicama, vama svima želim sretnu novu godinu, a takmičarima uspješnu takmičarsku sezonu. Za mene ovo večer bilo za nezaborav i pamtit ću ga dugo. Hvala vam što ste mi to priredili. A mi bi ponovo pročitali zahvalnicu koju želimo da uručimo restoranu Čigoje za uspešnu saradnju. Molimo vlasnicu. Hvala vam na gostoprimstvu, ova skromna zahvalnica je za vas. Nadam se da ćemo u budućnosti ova saradnja nastaviti se i dalje. Hvala vam još jednom. Imamo još dve zahvalnice, a sledeća je čoveku koji je jedan od glavnih krivaca što se ova naša emisija Golubarske priče toliko gleda u svetu, mogu slobodno reći širom Evrope, Amerike i ostalih, da do sada ima za ove 4 godine 1.900.000 pregleda. Jedan od glavnih krivaca za to, kamerman koji je ispred mene, a to je gospodin Isa Suljić, molim vas jedan aplauz za njega. Izvoli zahvalnicu, ovo te košta 50 eura posle kad pođem u kući. Dobro, hvala. Mogu da ti uručim još jednu po istoj ceni. Pre nego što dodelim ovu zahvalnicu, zamolit ću predsednika Saveza Austrije, gospodina Rade Petrovića, da se obrati cenjenom skupu. Rade. Rade, Rade. Izvoli. Dobro večer, dragi gosti, kao prvo da vas pozdravim. Posebno da se zahvalim našim damama koje su i večeras došle da budu, da bi uveličale i uveličale našu golubarsku manifestaciju. Molim da nam aplauz. Veoma mi drago što je sa nama večeras ovde predsednik Balkanskog saveza, gospodin Radoje Marković. Takođe se zahvaljujemo i pozdravljamo sve ostale prisutne goste. Poseban pozdrav našem velikom drugu i prijatelju kojeg čitava bivša Jugoslavija, Evropa pa i dalje veoma dobro poznat, a to je gospodin Dragan Košinović, Rokin i Šapca. Želim vam svima puno uspeha, zdravlja, sreće u 2017. godine i golubarima da ostvare puno dobrih rezultata. Hvala i prijatno. Hvala, živaj.
da kažemo da su večeras ovde s nama kolubari koji su prešli veliki broj kilometara. A to su na prvom mestu momci koje sam danas imao priliku da upoznam. Oni su došli čak i Švajcarske. To su Nefi i Visa. Molim vas i jedan aplauz za njih. Takođe jedan aplauz molim vas za momke. Ja nisam ni znao da od Šapca do Beča ima 1100 km. Kako kaže gospodin Radoje, 500 km smo dali u, kako ono beše, u luft. Došli smo do granice, ja kao obično nešto zaboravim, a zaboravim bio moj pasoš. Znači, morali smo se vratiti do Šapca i nazad, tako da su svi pređeni kilometri, mislim, nisu bili uzalud, znači za ovo večer ovde, što ja i Isa želimo da vam učinimo, da dugo pamtite. A ovi mladi momci koji su putovali s nama, i na jednom maratonskom putu su veliki šampion iz Srbije, odnosno iz Zemuna, gospodin Todorović Radovan Todor. Do mene na mestu suvozača, do duše veći deo puta je prespavao, gospodin Radoje Marković. I naravno snimatelj Suljić Isi. Da ne bi nekog propustili, znači da ne nabrajam više Republike Jugoslavije, želim da pozdravim sve vas ovde prisutne goste, znači iz bivše Jugoslavije. Veliki pozdrav za sve vas. Ne mogu se oteti utisku da ne pozdravim, kao što je Rada rekao, pripadnice lepšeg pola. Hvala vam što ste došli ovde da ispoštujete vaše ružnije polovine. A da ne bismo odužili dalje, preći ćemo na ono zbog čega smo se u stvari večeras ovde skupili, a to je dodela priznanja. Prvo ćemo podeliti udruženja, zatim savezne utakmice koje, nažalost, su se ove godine održale u veoma malom broju. Kako u Srbiji, tako i ovde, dani nisu bile naklonjeni nama golubarima. Često mi se desilo da me pitaju zbog čega sam zavoleo golubove. Kao dete, verovatno nisam ni znao ni kako se zovem, prvi gub, prvi lepet krila, prvo razbijeno jaje, verovatno i možda suze u oku malog dečaka su uticali na to da golubovi od tog dana budu i danas sa mnom neprekidno. Rezultati koje sam ostvario nisu ništa prema onome što čini jedno prijateljstvo, drugarstvo, jedna, kako da kažem, prava stvar golubarstva, a to je veliki broj prijatelja i drugara koje sam stekao ovde u prethodnim godinama. Hvala vam što ste me podržali i što ste bili uz mene i u danima kada je meni bilo teško. Što se tiče Saveza Austrije, da kažemo da Savez Austrije čine tri udruženja, V1, A1 i V5. Krenut ćemo prvo od udruženja V1, to je udruženje koje mi je prvo ovde. A da su rezultati u drugom planu, u stvari trebali bi da budu, pošto mi često kažemo da su golubovi ti koji treba da spajaju ljudi, a u stvari nekad mi nije jasno. Uglavnom, oni nas razdvajaju. Znači često brat ne priča sa bratom, otac sa sinom ili bilo s kim u okolini, ali to je valjda suština golubarstva. Tome se ne možemo oteti. Ali postoje i one lepe stvari, a to su zahvalnice za doprinos u radu udruženja onih takmičara koji se još nisu ostvarili kao takmičari i postigli rezultate. Jedan od njih sigurno je i Dekov Marijan, kome udruženje V1 Bečki osnivači žele da se zahvale za doprinos u radu udruženja u 2016. Molim vas veliki aplauz za ovog mladog momka. Jedna zahvalnica za tebe, čestitam, i evo jedan pehar trenutno bez gravure, ali smatramo da će u narednom periodu ovde pisati rezultat s kojima ćeš biti zadovoljan. Svaka čast. U udruženju V1, Bečki osnivači, održana su dva takmičenja, to je seniorsko i juniorsko prvenstvo, znači što imamo ovde nagrade. Prvo mesto u juniorskoj konkurenciji pripalo je Petrović Radu sa rezultatom 7.34. Čestitamo Rade, svaka čast. Bravo.
majstre. U senjorskom prvenstvu druženja postignuto je 5 rezultata. Pardon, 4 rezultata. Četvrto mesto, ponovo još jedan Petrović, veliki muzičar vrhunski, a to je Dušan Petrović Balkanac. 6:38. Pozdravim Dula. Treće mesto u senjorskom prvenstvu udruženja pripalo je čoveku čije je nadimak meni izuzetno drag. A to je Dragan Petrović Žarkovac, 7:18. Čestitamo dragi na ovoj nagradi, izvolim nagradu, svaka čast. A mi smo došli do drugog mesta, a to je... Meni nije bilo jasno nikad zbog čega ljudi koji se prihvate neke funkcije napreduju u golubarstvu, onda će mi nekad biti jasno. Drugo mesto, Rade Petrović Šarac, 9:26. Rade je u ovom takmičenju ima najbolje goluba letača sa rezultatom 12:20, koji je zlatna alka i najbolji letač seniorskog prvenstva. Bravo, Rade! Prvo mesto udruženje 2016. godine, udruženje Vedan Bečki osnivači. Ko bi drugi? Već još jedan Petrović. Milan Petrović Vuk, 9:30. Bravo, majstre, izvoli ovaj pehar, sve čestitke. Najizvešniji takmičar udruženja, Vedan Bečki osnivač 2016. godine. Ko želi, može da se slika posle s njim, slika će biti najskuplja, ali ja ne biram za pare žile koliko košta. Najizvešniji takmičar 2016. sa 16 osvojenih bodova, Rade Petrović Šarac. Izvoli, majstore, evo još jedna ruka. Svaka čast, sve čestitke, a mi prelazimo na udruženje A1. U juniorskom prvenstvu udruženja A1 postignut je jedan rezultat. Prvo mesto, juniori 2016. 7:34, Boban Mišić! Boban ima i 2 vice šampiona, a to je 10:01, 10:02. Svaka čast, Boki! U ovom takmičenju Marije Kartuz, A1, 14:138, 16, sa 10:02, je najbolji letač juniorskog prvenstva i njemu pripada zlatna alka. Molim vas još jedan aplauz za najboljeg juniorskog letača. Došli smo do seniorskog prvenstva udruženja. Na petom mestu plasirao se Basri Jakupi, 7:01. Svaka čast. Na četvrtom mestu Goran Živić, 7:05. Svaka čast. Treće mesto, Ekrem Sejdini, 7:08. Drugo mesto, Mikica Mišić, 7:41. Prvo mesto, šampion 2016. godine, sekretar Saveza Austrije, gospodin Mišić Boban, 10:49.
Toman ima 3, Mandrena letača, 9 časova 10, 9.04, 9.20, jednog vice šampiona, 10.47, i dva šampiona, 12.32 i 12 časova 35 minuta. Ujedno, Marijanka Špica ste sa brojem A1, 14, 116, 15, sa identičnim vremenom 12.35 je najbolji letač i zlatna alka seniorskog prvenstva udruženja. Svaka čast, Boki, sve čestitke od nas. To bi bilo to što se tiče. A mi ćemo sad, pošto je ovo živi program, znači greške se dešavaju, ponovo pozvati prvu trojicu, nažalost nismo im uručili zasluženi pehar. A to je treće mesto, Sejdini Ekrem 7.08. Drugo mesto, Mišić Mikica 7.41. Ja ne znam šta je ovo, V1, sve Petrovići, A1, Mišići. Znači, vidjet ćemo šta će biti u V5. I kao što sam rekao, prvo mjesto seniora, Boban Mišić, 10.49. Najuspešniji takmičar udruženja, A1 Vijen, sa ukupno osvojenih 27 bodova. Ko bi drugi, nego Mišić Boban. A mi smo polako došli do udruženja D5. U udruženju V5 postignut je samo jedan rezultat. Kao što sam rekao, godina je bila teška i nažalost pobednik nije večeras ovde s nama. Ali to nije razlog da ga ne nagradimo. Isto jednim velikim aplauzom. Prvo mesto u seniorskom prvenstvu udruženja V5 osvojio je Nedeljković Predrag sa rezultatom 7 časova 30 minuta. Molim vas veliki aplauz za pesmu. Penza ima i najboljeg letača, to je Teke Špicasti, Srb 157.30, 188.14, sa vremenom 11 časova 40 minuta. Molim vas još jedan aplauz za ovog mladog momka. Sve čestitke. I u ovom udruženju takođe imamo najuspešnijeg takmičara. Kao što sam rekao, teško je biti najuspešniji. Pogotovo ovde u ovim, kako da kažem, dosta teškim uslovima za srpske visokoletače. Ove godine čovek koji se unazad više godina dokazivao je najuspešniji, a to je gospodin Miftar Memedi! Sve čestitke, majstore! Samo jedna fotografija. Svaka čast. Čestitamo. A mi smo došli do udruženja, pardon, do Saveza Austrije. Održano je dva takmičenja. Prvo takmičenje koje ćemo podeliti večeras, to je za Opštinski Savez Junior. Godina, ponovo ponavljam, izuzetno teška, postignut samo jedan rezultat, ali to ništa ne umanjuje njegovu vrednost. Nadamo se da će narednih godina biti sve više. Prvo mesto, opština junior i prvak 2016. Mišić Boban, udruženje A1, 7 časova, 15 minuta. Sve čestitke. Svoli. Takmičenje koje je ove godine bilo najmasovnije, a to je Kup Austrije. Postignuto je 5 rezultata. Peto mesto za Kup Austrije. Mišić Mikica, udruženje A1. 6 časova 51 minut. Okay.
Četvrto mesto u kupu Austrije pripalo je Draganu Petroviću Žakovcu, V1, 6:55. Čestitam, dragi. Može jednu fotografiju. Platit će posle, ako može na poček. Treće mesto, kup Austrije. A, nije lako kao u udruženju. Boban Mišić Ajdan, 7:38. Čestitamo Boki. Ovaj put pekar nismo zaboravili. Boki, ne mora se da sam to opet ne pozavio. Drugo mesto, na korak do trona. Zaostao je, mada ne znači da sledeće godine neće se popeti. Rade Petrović, V1, 9:13. Rade ima jednog vanrednog gledača i dva vicešampiona, 10:07 i takođe još jedan, 10:07. Čestitam, majstore. Može jedno, sad ti meni dođeš 20 eura. Prvo mesto, kupa Austrije, najznačajnije takmičenje u prethodnoj takmičarskoj sezoni. Za vas ovde, šampion. Miftar Memedi V5, je prvo mesto, 9:25. Miftar ima i tri vanredna letača, 9:05, 9:10, 9:45. Golub sa vremenom 11:21. Vanjeka Špicasta, V5, 5, 92, 15. Najbolji letač i zlatna alka kupa Austrije 2016. Čestitamo Miftar. Izvoli diplome za letače. A mi ćemo podeliti diplome za najuspešnije takmičare po broju osvojenih bodova. Osmo mesto pripalo je Petrović Dušanu iz udruženja V1 sa ukupno osvojenih 3,5 bodova. Na sedmom mestu, čestitamo, na sedmom mestu imamo nekoliko odgajivača. A jedan među njih je sigurno Vasrija Kupi, za ukupno osvojena 4 boda. Takođe, sedmo mesto, Ekrem Sejdini, udruženje A1, 4 boda. Isti broj bodova, isto mesto, Goran Živić, udruženje A1, 4 boda. I još jedan takmičar koji se nalazi na istom mestu, a to je Predrag Nedeljković, udruženje V5, takođe 4 boda. Šesto mesto sa 5,5 bodova, Miftar Memedi, udruženje V5. Peto mesto, Petrović Milan Vuk, udruženje V1, 6,5 bodova. Čestitamo, kao što sam rekao prošli put, nekada su ga zvali Vuk Samotnjak, dok nije sreo Nadu, a tad je Vuk u paru. Četvrto mesto, Dragan Petrović Žarkovac, udruženje V1, 7,5 bodova. A sada se nadmeću Petrovići i Mišići. Malo pre bio Petrović, sad dolazi Mišić. Treće mesto, Mikica Mišić, 10,5 bodova. Pozdravite na Mikicu, čestitamo na rezultatu. A zatim idemo po
staraju stavljanje praksi, idemo do jednog Petrovića, drugo mesto, Rade Petrović, 16 bodova, 2-1. Čestitam, žene. I najuspešniji takmičar Saveza Austrije 2016. godine, molim vas, najveći tuš, najveći aplauz, Boba Mišić, 27 bodova! Čestitamo, Boki! Čestitamo srce! A nama se ostale još tri diplome, a to su tri najuspešnije udruženja, četvrto i nemamo, znači možda sledeće godine bude i četvrto. Treće mesto sa ukupno osvojenih 9,5 bodova i jedna lepa diploma pripala je udruženju V5. Molim njihovog predstavnika da izađe da primi. Čestitam celom udruženju, evo još jedna ruka. Bravo, majstre. Na drugom mestu, po broju osvojenih bodova, udruženje V1, 33,5 bodova. Čestitamo Žile kao kapiten udruženja, primim te ovu zahvalnicu, tvare diplomu. I najuspešnije udruženje Savez Austrije u 2016. godini, udruženje A1 Vijen, 47,5 bodova. Sve čestitke. Ovo je bilo sve što se tiče nagrada i priznanja najuspešnijim takmičarima. Svima vama koji ste ostvarili rezultate, čestitamo. Vama koji niste, želimo to da sledeće godine ostvarite. Sudijama koje su se odazvale ove godine, čestitamo na ostvarenom rezultatu, pošto su i ovi rezultati jedan dio njihovog rada i truda. Svima vama koji ste ispratili vaše drugove ovakvim aplauzom kao večeras, želim da se zahvalim sa željom da se sledeće godine ponovo družite. Možda nekom, kažem, možda i veće mesto ili ovaj lokal može još da se proširi tamo na drugu stranu. Svima, kada krenete kući, želimo, kao i uvek, da se bezbedno i srećno vratite svojim porodicama. A pre nego što završimo ovu našu dodelu priznanja, imamo jedno malo iznenađenje za vas. Molim vas, ukoliko vam bude smešno, nemojte da se smijete. Možete aplaudirati, ali nemojte nešto to raditi i sa žaljenjem. A imat ćete priliku da vidite ispod čega. Ja sam htio nešto da vam poklonim. Vi, uglavnom, imate sve. Zdravlje vam ne mogu pokloniti, morate da se izborite sami. Lepše polovine, također ste vi izabrali. Porodice ne možete da birate, drugovi prijatelje možete. Znači, ovo je moj poklon za sve vas. A na prvom mestu za tri Petrovića. Milana, Vuka, Željka i Gagija. Istina je duže, istina je sve, noćima ne spava, odkad nema nje. Otišli su sa njom, lepi svi, ostali su košmari. Istina je duže, istina je sve, noćima ne spava, odkad nema nje. Otišli su sa njom lepi sni, ostali su košmari. Ja sad plačem koga molim, da je vrati, jer je voli, sve ću dati, samo da ne budem sam. Malo sreće, znam da vratim, jer neće
istina je druže, istina je sve. Noćima ne stada, oka nema nje. Otišli su sa njom lepi svi. Ostali su košnari. Ja sad plačem, koga molim, da je vrati, jer je volim. Sve ću dati, samo da ne budem sam. Želim samo malo sreće, znam da vratiti je neće. Imam duba, ali kome da je rano. Sreće, znam da vratiti je neće. Imam duba, ali kome da je rano. Za moju ljubav, da odavno. Vaša ljubav želi da podelite sa vašim najbližnjima. Do nekog novog druženja, ja se nadam da će to biti naredne godine. Od mene, za sve vas, srdačan pozdrav i sve najlepše, da vam se sve želje u 2017. godine ostvare. Živi mili, do novog druženja. Hvala i prijatno. Zdravo!
Thank you.
poneo večeras jedno od najprestižnijih priznanja. Prvo mesto Kup Austrije. Šta za tebe znači ova proslava i titula koja godinu dana krasi tvoje vizine? Pa danas da zahvaljujem sve gosti koji su bili s nama i naravno sledeće godine da bude još bolje. Mi se veselimo sa tu, slušamo muziku. Ti imaš jedno veliko društvo i veselite se lepo. Ja. Šta možemo poručiti sa ove titule, sa ovog gledišta posle osvajanja titule? Ja pozdravim sve moji drugari, želim sve najbolje. Želim sve najbolje. I ja tebi takođe želim sve najbolje i nećemo te zavati, pridrži se svojim drugarima na ovako lepom sebi. Hvala vama, idemo svi da se veselimo i da uživamo. Ja ti još jednom čestitam, hvala sve srce. Na trenutak sam izašao iz sale, kao što ste mogli vidjeti, atmosfera je zaista fantastična. I pored toga, ne mogu se oteti utisku da mi je žao što i moji dobri drugari i prijatelji koji su prošle godine bili ovde večeras nisu prisutni. A tu pre svega mislim na Dragana Petrovića Petla iz Šapca i na Predraga Pecu Nedeljkovića iz Beča. Nadam se da će sledeće godine i oni biti ovde. Da ne bi dužio dalje, izvešću još par meni dragih prijatelja da saberemo njihove utiske o večerašnjoj proslavi Golubara. Evo videli smo kako izgleda na Golubarske proslavi, unutra je veselo, mi ćemo se pridružiti nešto malo kasnije. Šta za tebe znači ova večerašnja proslava? Ova proslava znači samo za mene, znači za sve nas koji smo ovde. Jedno dobro zadovoljstvo, jedno dobro druženje i dobar uspeh, tako je. Sljedeće godine možemo očekivati isto ovakvu lepu zabavu. A, kao i prošle godine, sad godinu bolje i bolje. Rade, kako se osjećaš večeras? Mnogo lepo, možda sigurno još bolje i više. Mi ćemo da se potrudimo sljedeće godine, ako Bog da sreći zdravlja, da ovo mnogo više umasolimo, da ovo bude još bolje, veće i zabavnije. Šta možemo kao Savez Austrije poručiti ovom stavu Golubarima širom sveta? Šta i poručimo? Poručimo da se ujedine, da se druže i da pravo dobre rezultate. Da se vole, da se cene i da tako i da se prave još što više rezultata. Evo jedan veliki pozdrav iz Beča i do nekih novih golubarskih priča. Pozdravljam vas sa željom da vam 2017. godina bude uspešna kao što želimo nama, tako i vama. Srdačan pozdrav i sve najbolje. Ćao. Ne vreće zanje, cijela vre i uče.
Šta kažemo za sinoć? Fantastično, ste sabrali. Fantastično, bilo je lepo, bilo je zabavno, bilo je baš onako kao što sam i očekio. Znači? I meni isto, bilo je zabavno, kao što je Rado već rekao. Nemam šta da kažem, bez reči. Sve je okej. Okay. Mi ovako držimo ruke u džepovima ili preko stomaka iz dva razloga. Prvo, zašto je hladno. Baš tako. A drugo, da sakrimo stomake, tako, mada mi znači koliko god... Učemo još izaći će grba. Koliko god da pokušavamo, ne polazimo za ruko.
izgled, za razliku od prošle godine, ovaj garten se dosta razlikuje. Ti si napravio zaista fantastične uslove, mogu da ti kažem da nisam očekivao ovako nešto da vidim. Na ovome mogu mnogi da ti pozavide. Kaži mi, ovaj, koliko je uloženo ovde u ovaj golubarnik? Prvo znam da, da si go radi sa dosta ljubavi, znači to je nemerljivo. Kažite meni, koliko te ovo sve koštalo, je li ovo sve u redu sa ovim gartenima ovde? Vidim da si otišao nebu podobati. Ha, koštalo je mnogo i zašlo je više to nego što sam ja očekivao. Ali opet kažem, velika ljubav prema ovim golubovima. Pa, neka je koštalo koliko je koštalo. Ne pitam. Nije mi je ni žao, ne pitam za cenu, kad je ljubav prema njim u pitanju. Kaži mi ovo gore, mi ćemo pogledati golubu i golubarnik nešto kasnije. Ova prostorija gore, šta ti je to? To mi je jedna soba, da kažem, trener soba. Kad budem trenera nekada doveo ovde, čovek ima gde da se smesti i da uživa onako kako on to bude hteo i umeo. Da kažemo da ovde ima dosta, dosta odgivača koji angažuju golubari iz Srbije da im treniraju golubove. Da li je to zato, da li je to zato što nemate vremena ili da malo neka iskustva naučite i prenesete? Pa upravo je i jedno i drugo. I da malo naučimo nešto od njih, a pretežno je to ovaj, zbog toga što mi nemamo vremena i šta ćeš ti ujutru, odeš na posao, neku pet, neku šest i takođe i uveče dođemo isto jako kasno i onda nema ko te golove da pusta i ne bi to mogli mi bez njih da ustavimo. Ti si prošle godine za ove uslove postigao zapažene rezultate, pa da se prisetimo šta je to bilo. Videli smo sinoć, ali nije na odmah. Pa jesam, eto, pored svih ovih radova ovde, što smo stalno se tu radilo, stalno se kucalo, seklo i pravilo, vrlo sam zadovoljan i s ovim što sam postigao. Zahvaljujući mojim treneru Gusanić Dejanu, on ga putem mnogo pozdravljam. Nadam se da ćemo i sledeće godine da se vidimo i da nastavimo tamo gde smo stali. Da kažemo, već smo pomenuli da se te ti i Milan članovi udruženja V1. Ovo udruženje, nažalost, prošle godine pretrpelo određene izmene. Jedan broj odgajivača se odvojio u drugo udruženje. Da li postoji neki nagoveštaj da ponovo udruženje V1 može ojačati ili šta tu možemo da očekujemo? Pa meni je baš mnogo jako i žao što se to desilo, što se desilo. Mi radimo na tome da pokušamo da ponovo skupimo snage i da vidimo da se ujedinimo ponovo i ako da Bog, ako nam to uspe, onda će to biti onako kako to treba i očekivano da to bude. Vidjet ćemo na kraju šta će i kako će, baš uporno na tome se trudimo da to radimo, da se ponovo spojimo, jer samo onda ima smisla ovim golubarstvu ovde u Austriji. Ako toga nema, onda stvarno džabe golubaranje ovde u Austriji. Ako nemamo te sloge, ako se ne družimo, ne volimo, ne cenimo, ne poštujemo, onda je to samo za sebe da držiš golube, nestane. Da kažemo da si ti jedan od prvih golubara ovde u Austriji koji si izlagao svoje golube na izložbama, da se posvetimo, jedan si od osnivača udruženja V1, predsednik Saveza Austrije, slobodno mogu reći, velike zasluge za samo pominjanje srpskog visokoletača u Austriji pripadaju tebi. Tako je, ja sam to već više puta napomenuo, da sam ja ovde prvi čovek koji je doneo srpskog visokoletača na ovim austrijskim prostorijama i prvi čovek koji je uspeo da pusti golubu na austrijskom nebu. A ova čast što mi je pripala da budem predsednik Saveza, ja sam raznih funkcija imao i odlaganika, sekretara, znači sve što je bilo, uvek sam ja imao neku tu funkciju i skupljao ove naše ljudi kao kvočka svoje piliće pod krilima. Znam da ti to možeš da kažeš. Da bi to sve bilo tako kako treba, ali vidjet ćemo na kraju šta ćemo dalje i u budući, kako će sve završiti. Što se golubova tiče, da li se desilo što golubnik, jesi masovi neke golubove koje sad od nas prihoda i mislim te rače koliko se izvodiš? Pa izvodim, hajde, možda za nekoga je to mnogo, za nekoga nije, izvodim nekde oko 100 mladi godišnje. Zato što sam dobro mogu. Za sad sam zadovoljan, ne razmišljam još da menjam rasu ovih golubova. Zadovoljan sam, kako ja to kažem, ovo su jednostavno domaćinski golubovi. Mnogo mirniji, plameneti, lepo, jasno letu, visoko idu i dužinski sam za sad zadovoljno. Dokazalo se da mogu i ti golubi
što mnogi pričaju da su to meki golubovi, da su to ovo, da je to ono. Mislim da ljudi mnogi nemaju iskustva sa tim kosnim golubovima. Da je to uvek bilo, znamo mi da kosta uvek je to ljubomorno, nikome nije davo ni da dođe, ni da proda, niti bilo šta. I onda se došlo kroz nekih raznih kanala do njegovih golubova, je to uvek bilo u pitanju jedan ili možda dva goluba. Pa ne može čovek sa jednog ili dva goluba da nešto zna, ne znam koliko. Međutim, ja imam ovde, hajde da kažem, jedno možda 300 golubova preko njegovih golubova. I ja sam zadovoljan, mislim da neću skoro ubaciti bilo šta drugo osim njih. Mislim dok ja trajem treći ili oni. Golubari su veoma sujetni ljudi. I kako sujetni? Ono što mi volimo i što imamo smatramo da je najbolje. Tako. Moje mišljenje je da najbolji golubovi ne postoje. Ne postoje. Jer da postoje, znači dovoljno bi bilo uzeti od prethodne godine prvaka Srbije, kupiti pet pari mladih, napraviti neku maticu i ti si odmah sledeće godine, u krajnjem slučaju drugi. Ako je najbolji, znači ti bi bio drugi. Međutim, tako nije. Ljubav prema golubovima mi ne možemo da delimo. Ja mogu da volim ove golubove, ti voliš one, ali taj naš hobi ne treba da bude kamen spoticanja da jedni drugima udaramo neku kontru i razlog svađa. Ljubav ne treba dirati. Šareni golubovi u kostnom poreklu su tvoje ljubav. Ja bih voleo da mi prikažemo znači, tvoje golubove, da ih snimemo, da vidimo šta je to što ti voliš. Ja sam mnoge druge golubove imao od raznih odbivača, da ih sada tu ne spomenem i ne želim i da kažem da su to bili loši golubovi. Jednostavno ovo podneblje njima nije odgovaralo i njih, nažalost, više ovde u kavezu nema. Ovima to odgovara i zato su tu. Ništa, ti nas provedi da vidimo i te stare postine. Da, može. Evo ovde. To su mi terači mužjaci. Moj ljubimac. Ovako ćemo i mi jednog dana, kad budemo ostarili, da izgledamo. Ovo je ljubimac u kavezu. Od njega sve, ovi teleboni šareni što ima mahom i sve beli su od njega. Koje budete posle snimili i videli. Njegovi su dva sina Beaza, dva bela goluba, dve zlatne alge. To je otac njihov, znači on je mnogima ovde i deda, i paran-deda, i otac, i tako dalje. Evo, upravo ovi beli, sada što budete snimili, to su njegovi sinovi i unuci.
Ova ženka koju držiš u rukama stvarno je prelepa. Ja se sjećam jedne takve da je isto bilo u tom kavezu. Šta možemo reći sa njim? Ne mogu ništa reći. To je vjerojatno poreklo njeno. Jeste unuka bilo. Sjećam se te ženke, radili smo prethodnu reportažu pre neke dve sezone. Snimak golubara Austrije. Kada smo htjeli da je prikažemo, ona je jednostavno zaspala, nije uginula, već na stajalici je verovatno srce izdala. Ova ženka je poreklo te Silberke Kosti Vasiljevića. Ovde koliko vidim, urađen je deo za matično jato. Izgleda dosta lepo, pa da uđemo i ovde da vidimo. Svaki broj ovde koliko vidim pored boksa, je to označava nešto posebno ili sasvim slučajno su ovde brojevi? Nije slučajno, označava. Verujem da tako držiš i u svesci. Tako je. Do posljednje sveske nismo mogli doći, a... Nismo mogli, nažalost, ja nisam mogao da dođem i na kraju niko i ne zna gde su i završili. Ja sam imao prilike da vidim i tvoju svesku kako vodiš, nije mi nešto bilo jasno, jel si to nešto nasledio isto ili je to neko nešto specifično? Pa jesam, neke stvari sam od Koste, naučio, pokazao mi je kako šta treba i kako treba. Tako da, eto, sve mene posle ove, mislim da je teško da će neko takođe da se snađe u tim sveskama. Pa ćemo vidjeti kako naslednik bude nastavio, on će sigurno znati. Koliko misliš da pariš golubova? Ove godine parit ću samo 15 pari. Kad smo... Prošle godine sam pario 25 para, ove godine ćemo 15. Kad smo već kod naslednika, vidio sam da i Dule postigao svoj prvi rezultat, koliko ja imam evidenciju. Jeste, nešto ga sad u zadnje vreme počelo, voda krv nije voda. Pa je počeo i on malo više sad da se zainteresuje, bez obzira što je muzičar, ali eto, valjda prenagio ovaj ljubav prema ovim, pa nadam se da hoće. Je li imao nekog ljubimca? Ima. Ima, još uvek je Beli, kako mi njega nazovemo, violina, to je 603, to je neki njegov ljubimac. Nije da ga baš izabrao slučajno. Ti vrlo dobro znaš šta je, kako je taj golub. Tako da, eto, još uvek nije promenio mišljenje. Ostao je prema njemu. Vidim da si ovde napravio i sanduče za hranu. Znači, tu će se držati hrana za matično jato. Matično jato, ovde ovi
ovaj ovde ću biti za vitamine, alke, tako dalje, lekove i sve ostalo. Vidim i ovde neki postroj, jer to simbolizuje parenje, priplod ili šta? Tako je. Pa ništa žele da ti poželim da ti parenje bude uspešno ove sezone. Hvala. Ne mora da gledaš u sliku. Biće sigurno. Ovo će biti jedna zaista lepa prostorija. Šta si ovde planirao? Ovde je tako za nas glubari kad budemo seli zimi, bez obzira kako otključimo pehare da spremimo biće, to je jedna glubarska soba. Da ne bude mala za pehare? Možda jednog dana? Pa možemo uvek da proširimo. Proširit ćemo ako bude trebalo. Ništa, kao što tvoje ime kaže radi. Ja sam navikao da ti samo nešto radiš. Nije to samo tako. Zaista si uradio puno. Na tome ti iskreno čestitam. I nadam se da je ovo kraj što se golubarnika tiče. Ili još imaš nešto u planu? Pa neke posjetnice još ima. Finese neke da se još dovrše. I nadam se da će to biti barem završetak do početka sezone, da i ja malo, pored mojeg imena, radi, mogu ja malo da uživam. Šta od tebe možemo očekivati u narednim godinama? Pa, ne znam, ako sreća posluži, mnogo više nego što je bilo ova godina. Znači, volja postoji? Volja postoji uvek i gazdo daski. Golubovi su tu? Golubovi su tu, hvala Bogu. Zdravi su, tu su, pa ćemo videti. I za kraj, šta možemo poručiti golubarima? Evo, ovom prilikom pozdravljam sve golubare širom sveta. Da im poželim puno sreće, zdravlje, ljubavi i mnogo uspeha u 2017. godini. I da se druže, da se ceni, da se poštuju, iako da Bog, da jedan put i u Srbiji bude taj jedan savez kao što je nekada bio. To bi mi bila želja. Radi, hvala ti na ovoj lepoj golubarskoj priči. A mi ovde u Švehatu završavamo priču o golubarima Austrije iz reči predsednika Saveza Austrije, gospodina Rade Petrovića. Do nekih novih golubarskih priča, srdačan pozdrav iz prilično hladnog Beča.